Pozdrav YouTuberi, u današnjem klipu ću podeliti giveaway. E sad, ja sam već ušao na ovaj na klip koji sam izbacio pre 27 minuta, pred 5 dana. E sad, vidite, tu ima nekoliko komentara, koliko je 11 komentara, od toga 5 sigurno ima 6 za ovaj premium kanal su sjavio. E sad, idemo prvo za MCG. Naravno preko random orogun, tačko orogun. Ćemo da izlačimo generate. Broj 65. E sad, sad čekajte samo sekundu. Oni ovo, isto. Da, 65. Ne. 34, može ako budem nešto 34, 35. 34. Vi ćemo malo teže, znači broj mora, znači ako fali broj, na primjer, sad je 34, ako budi malo 33, 35, već on već bude. 35, evo. Znači 35 nema, ali zato imamo 36. Dajmo da li jeste, on subao na moj kanal. Jeste, jeste subao se. Neki dan sam, kad sam ulazio video sam. To nema šta gledam. On je se subscribe na moj kanal. Petar, ovaj. On je već prati sigurno već. Ajme, pogledam. Otkad mesec dana već, ba. I tako da će on biti među prvima koji će dobiti taj giveaway. E sad imamo na sljedeće godine. 55, znači može 54, 53. On je, znači, ovaj, nakon, on je već dobio premium account za MCG. Ejte, bajko mi, klip, klip, dobro, ovdje jednako muziko, subscribe se na kanal. Dobro. 55. Čekajte sekundu, ovo ne smeti sad. 55, nema, nema odmah dalje. 66. 66. Dobro. Zapamit ću sam otprilike koji su bili. 1, evo, evo. 1, 2 i 3 dobit će nagradu za MCG. Pouz za jedan broj, što nisi rekao. Da sam dobran. Znači, nema nijedan blizu broj. Nemo odmah dalje. 15, znači, 15, 14 i 13. Evo, 13, 15, 14 i 13. Nemo 15. Ovaj. Dobro. Idemo da li još neki, ne. Ovaj se javio za Mindflex, tako da ću da njega njemu ću da podelim Mindflex, pošto kako se zove, rekao sam, čekajte kako sad stoji, tako, rekao sam da će biti dva premium accounta za Mindflex, rekao sam na klipu da će biti dva za MCG, ali sam se predomislio, bit će jedan premium account i ali će da dobi. Ne da pomerimo na ovamo nekako, ne. Idemo na sljedećeg dobitnika. 47, ne. Da smanjim da to je maksimum na 60, a? A koji je najveći broj mogući? Da smo dobili 75. 75, ako lakše mi je, tako da njam da 75, 68, nema, to znam, 68 ide, evo pogledaj, 68, nema, 2, 2, 3, 1, nema, ima 4, ovaj vuk, ali, 4, nemo podijelim 15 na to nazad, 11, znači 11,
čekajte, koji je bilo prvi broj bio? 5, bio 12, koji sam broj rekao, 11, 13, fali ti 2, neću budem baksu za njih. Ajde još malo će mi poću, gdje je 57, pa sam znam da nemam, 30 nemam, 67 tek nemam, 67, 26, to nisam sigurno. Ima 36, da si za jedan broj. Ček, ti si dobio manj. MCG u stvari. 13. Da li ima neko 13? Mislim da baš ima jedan se 13 broj. Ča, okej. On dobija. Neći prije akaunt. Evo ovako, pošto sam rekao da će biti 2 za MCG, 1 za Mindex. Ovaj. Ček. Ovaj i ovaj će da dobio za MCG. Imamo na još jedno, podajući 4, ajde. 4, nema konta, nema, znam da će bio broj. 45, nema. 18, nema. 4, ima tačno 4. Detalj. Vidite, evo ga. E sad ovo parkiram tu. Ovo je čekaj. Sad ovako. Ajde još jednog lika, možda se desi dobro još jedan. Čekaj, od 1 do 10 sad. Ima sad 3. Ništa, ništa. Ovo što si malo kopirao sad, ovo nam trebate da trebam. E sad, Marko i Lunović. On je, nema sad koji se subscribe-ovo na moj kanal. Od njih. Sad čekajte na sekundu, da čitam. Ne, ne, ne. Da, ovo mislim da je među prvi vas, šta mi da vas treba. Čekaj, zapravo on nije subscribe na moj kanal. Dobro, on mi nije tačno, pogledat ću među njegove prijave, ovako. Preliste kanali, eto, divo. Da li se nalazi među njegove kanalima? Znamo sliku, evo. Znači on je se subscribe na moj kanal, on će dobiti premium account, naravno neka ostavi link od Facebooka ili od nekako kako mogu da ga obavestim. U opisu ovog klipa sad će biti u deskripciji. Šta sam još htio da kažem, znači neko ostavi, bit će opis. Biće link u deskripciji, znači vi uđete, biće neki video isto, uđete na taj video, napišete dobio sam premium, ili ne, na ovaj video, na ovaj video, neću više na svojom deskripciju, znači na ovaj video ćete da ostavite, kako se zove, da ste dobili premium account, znači ćete dobio sam, idemo na Shaman Hey kanali, jesam i ja sam na ovoj strani, tu sam. Alen, ovaj, jom. Čekam, on se nije subscribe-o na moj kanal. Ovo ne daću posle, idemo odmene ovo, pošto nemam još mnogo vremena. Nije da sam ja među, jesam, ja sam među prvi. Ovaj će dobiti prvi, na kanal, pošto sam rekom. Očito, da vidim. Dalje se subscribe-o na moj kanal. Dobro, dat ću mu premium account, ali neka napiše, nek se subscribe na ovaj kanal. I to je bilo to, znači Marko Milunović, Shaman Hey, Alan Jones i Vuk Channel su dobili premium accounte. Vidite, rekao sam 3 premium accounte, dobili su 4, mislim delim 4. I ništa, vidimo se u sljedećem klipu, naravno ako vam se video klip, lajkite, komentarišite i subscribeujte se na kanal i to je to. Ćao!